Mislim, nije mu on bilo, Bog zna kaj dobro. Tu se, ovo je pozvao hitno i odpelali ima hitno. Jednostavno, nisam bilo obučen, niti ništa, hladno je bilo i sve skupo je tu moja zemljica. Temperaturu sam imao skoro 39, znate. I došla hitna i odpelala ma Zabok. Tam Zabok isto, nisam bio obučen, a ne možete odmah dojti do toplo, bilo mi je kak i hladno, gorko je bilo. I tamo smještili i nutra. I doktor nije došao k meni, ne sestra su dolazile k meni, a kad je došao doktor za, bomo rekli, za jedan sat. Ma je spregledal i dali su me gore u sobu. Kad sam došao gore u sobu, sestre su hodale okolo. Ja mislim da sam dobio dvije ili jedno i dvije. Jedno sam dobio debelo meso, a jedno sam dobio tu trbu neku malu. I tu... Jeste mogli disati, vas gušilo? Nije. Nije me previše gušilo, mogao sam ti, samo sam mogao imati više usta otvorena, ne zatvorena. I tu sam bil 5 dana, a okus i jelo nikako ništa, nisam mogao, oni su dolazile i terale su me da moram jesti, pa da huma sa žlicom i burata ne bi bil jel. 5 dana nisam ja ništa, niti čaja, niti ništa. U Zaboku. Jeste imali bolove u mišićima, u kostima? Ja snage nisam imao, nisam labav i gotovo, ne. Ja sam i kakvi mrtvac već, toliko me je uništila ta temperatura. Nije bilo snage, kad bi bilo, na noge sam se mogao, samo sam se mogao vatati kuću mišić, ne. A kad se mi dignu, bi odmah dole. Brdo bilo. Ali ste pobjedili koronu sa 94 godina? Ja, slušajte vi, da to treba saznati, to vi trebate zmisliti i napisati da i jesam dok sam sad još živ, sad si mogu pojesti, samo sam sam, nema nikoga uz mene. Teško vam je biti sam čovjek, bomo rekli, hute prostorije i ovo i ono, tuga i bol. Kad se sjetim koliko nas je bilo. Onda su mu odpelili Stubičke toplice. Kad sam tam došao, onda sam imao kaj vidjeti. Sve puno ljudi tamo po hodnicima sediju jedni i čak i padaju i tam. I smestili me u sobicu, samo smo dva bili, no to sam jednoga našel. Taj niti govori, niti ništa. Niti ništa. Nutra sam došao, sestra su hodila, doktor je došao, spregledala je. Još je rekao, sigurno si je mislil, ti stari, kaj tražiš tu, kaj si uopće došao, pa tako sam si ja mislil. Kad me spregledal, sestra me nekaj pričal, meni nije niš pričal, i otišao i gotovo. Rekao, nije dobio ništa. Nije bilo najbolje, ali kaj možem, ali ovaj gdje sam ga ja našel, mlađi čovjek je bio samo puno, bio jaki. Sedizo kaj je išao bez veze, nije znao kut kam bu išao. Ja, ali je odmah bilo kupo ono i zahod, tam to je znao i tam se je srušil. To je bilo u noći negdje oko 2 sata, ali ja sam zval, zvona su nam otkinuli, kaj nije ovoga si mogen javiti to. To je bilo otkinuto i ja sam zval, a ima koga ovdje, a ima koga ovdje. Niko se ne javlja, za jedan sat je možda ležao nakle, onda su došli i to nije fair. Znate, i sam išao k njemu i ja sam ga primil da ga budem kak nekog da se bi dignu, ali kaj, nisam ja mogao. To nakon Zaboka ste vas poslali u Stubičke toplice, to je tamo bilo, jel? Da, to tamo bilo, no. Kak se sad osjećate? Kak se osjećam? Sad kad ste prebolili koronu?
Čujete, prebolio sam, a nemam snage. Čujete. I mi sve to pripremio, znate. Meni i drva, vidite da imam tu drva i tu su mi krevet metnuli da tu mogu biti i dignuti se i tak dalje. Imam tam, a nemam tam grijanje, imam plin, ali sam ga odkopčao. Ne grijem tam kad sam sam, onda si tu i ovaj peć od njima tu na plin. I to sam bacio van drva kuri. I tak, čujete, pribolje. Neko misli, ki bi živel ne znam koliko, a neko misli i čeka da me je uništilo onda kad sam, ja sam umro, to bi bi sretan čovjek. Ja nisam već onaj čovjek koji bi trebao biti. Mene je sve otkazalo. A ne da imam, bumo rekli, bolove ili tak da, ne samo nema snage. Ako dobro napazim, bum se sruši dole. Ako malo trgna, nema snage. A možete preko prije poslove obavljati? Rekli ste da su dovoljno da vozite traktor, da vozite auto. A to su sve ja vozim. A možete sad to više ili? Molim? Jel možete sad? Sad sam se jedno dva puta odpelat za boku s autom, više se bi mogu. Samo sa traktorom, to bi već malo teže da bi išao u polje ili tako, opet treba snaga meti, trese i tak dalje. Ali sad kad sam došao s bolnicom, kad sam bio njeno dva put za boku s autom. Na dva put. No. Dobro, ali mi... Pa to je ko Vurica. Da gledaš ka to. Stvarno, ko Vurica. Taj njema sam vidim. Malo dojdem, da dojde svaki dan. I tak. No. Vino. Ovo lako mać vama. I to su sve muži spili. To su sve muži popili. Tak je. I tam se je i prodao, tast je i prodao nešto, znaš. Jer imao su puno vinograda. To ste sve na palentu kopali, nije bilo kultivator. Nije bilo kultivator. Kosili sa kosom, srpom. No. I šta?